je prošlo godinu dana, već 59 godina radi postojanja osnovne škole 29. novembara posle škole Dušan Radović. Mi smo cele nedelje obeležavali na neki način taj značajan datum za našu školu, za nastavnike, roditelje, učenike. Imali smo temat na temu stihova Dušana Radovića, šta je besplatno, samo ono što je najveće, najlepše i najvažnije. I likovni radovi su rađeni na tu temu. Večeras će 10 likovnih i 10 literarnih radova biti nagrađena, s tim što će se literarni radovi čitati, to je naše književno veče. A posle toga sledi jedna aktivnost, ja imam talenat, tu su se prijavljivali mnogo njih koji smatraju da imaju talenat za igranje, za pevanje, sviranje, tako da mislim da će biti zanimljivo, gde će stručni žiri takođe odabrati najbolje, odnosno bit će nagrađeni svi učenici koji su se angažovali u ovoj aktivnosti. Imali smo sa obrazovanjem odraslih, naši polaznici su imali jednu radionicu na temu ženski razgovor i ženske priče, dramatizacija, znači teksta Dušana Radovića, što je bilo takođe veoma zanimljivo. I preškolci su nam jutros bili gosti povodom naše dana škole.